Dok su ostali ukućani gledali snimke Jelene Marinković i Uroša Rajačića, supruga Ivana Marinkovića je otišla korak dalje, pa zaboravila na kamere i krenula da spopada Rajačića, a onda je pao i prvi poljubac. Šta očekuješ od ova dva dana da se dešava, pitao je Uroš. Ništa, haos, rekla je Jelena. To jeste. Kako si ti zla u stvari? Loša si, rekao je Uroš. Nisam uopšte, vidjet ćeš, rekla mu je Jelena. Hoću, nemoj da te vidim više da pričaš sa čovekom. Ozbiljno ti kažem. Ajde što meni to smeta, nego što od mene praviš pakao, rekao je Uroš. U pravu si, složila se ona. Ajde nauči ti mene nešto, vidiš da ja tebe danima nešto učim, rekao je Uroš, misleći na to da ga Jelena nauči kako da se ljubi. Da podsjetimo, voditelj Milan Milošević je sinoć u Šiša baru intervjuisao Jelenu Marinković i Uroša Rajačića, koji su nedavno priznali svoju aferu. Jelena je istakla da smatra da je njenoj mami laknulo jer je ona uvek smatrala da može bolje od Ivana Marinkovića. Ona je izjavila i da ne planira da se vraća u zajednički stan, dok Uroš smatra da bi Ivan sve oprostio Jeleni. Ovaj intervju pratila je bivša zadrugarka Jelena Batos, koja se oglasila putem storije na društvenoj mreži Instagram. Batosova, koja je urnisala i Aneli, sada smatra da postoji i gora osoba od nje, a to je Jelena. Mene samo zanima kad su ovo dvoje stigli da pričaju o svemu ovome što sada navode da su pričali ova 2-3 mjeseca i da niko ništa nije primijetio s polja. Kad su bili svi ovi razgovori, rekla je Jelena.